I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo na mom kanalu i danas danas kao po naslovu klipa radit ćemo full building deck bez mog brata, tako da radit ćemo sa mojim klanom, poz za ceo klan, odmah Akiša prvi, isto imaš veliki poz. Poz za Akiša prvi i po samom naslovu vidite da igramo full building deck, tako da lik je mnogo glup jer sada nema čime da se odbrani. Tako da Akiša prvi je stvarno cool lik, on je super, skuplja za CC i sve to, tako da nema jedan Infernal Tower odmah, dobro sam ja uradio. Evo sad imam furnaci, da ga zeznam, ko ništa. I dobro da znate, ovo je 2 spela i full building deck, znači svaka mu čast što je uspio da uklopi raketu u svoj deck, to mu je pametno. Ali ću pod hitno morati da stavim nešto, naprimer X-Bow. Evo znam sada kako će mi to pomoći, ali wow, no. To. Crkam u X-Bow na vreme. Tako će mi sad biti potrebna Tesla. I Infernal Tower. Odakle mu opet raketa? Ma nosi se. Ja mrzim rakete. Dakle mu 4 spela. Ok, lik koristi 4 spela. Ne znam kako to. Možda me shvati pogrešno, nema veze. Već kad mu sad izbacujem sve živo. Kad je glup. Fireball, ja fireball. Vamba, furnace. Pa ćemo jedan X-Bow. Idemo od njemu tower. Ne znam li kako se igra tower. Glupi ko đavo. Nemoj njega bre. Ok ljudi, ovo je bilo super. Znači doveli smo ga. Svako meni čast. Tako da, ajde vidimo. Sad ću da napišem 2 spela, a ne 4. Tako da, hajde. Ne, samo 1. Ok, tako da, nisam ja želim drugu hipu, tako da, ajde promeni deck. Tako da, reći mu i samo 2 spela. Spela ostalo. Building.
Tako da hajdemo da napišem odmah full building back. Pa hajmo. Ne, znam šta mi treba. Arena 6. Ajde. Ajmo, Akiša. Idemo se X-Ball. Ubacimo jedan Barbarian Hat. Imamo Goblin. Zep. Promeni pravac. Ono. Buf, on je mene sad ovdje žešći zeznuo. Bacim fireball. Bum. Ok, sad je on ovdje mnogo bolji nego u prošloj partiji. Bacit će mi raketu. Ili neće. Pa super, uništit ću mu barem Barbarian Hat, a to je mnogo bolje nego da mu uništim Tower, tako da sad ja moram da bacim Barbarian Hat. Glup je ko đavo. Tako da ono. Sad je gotov. Ja znam kako se igra. U ovom drugom. Aj mi dođi sad na Bobana. Aj druže. Dođi mi na Bobana da te uništim jednom. Tako. Ajmo lepo. Ništa. Ajmo na Teslicu. Malo ga bacimo. Čisto onako. Mislim da će on njemu preuništiti tower nego što će on meni. Tako da ajmo još jedan Barbarian Hat. Ajmo sve. U svakom učastu, šta je sad? Idemo pobjeda bresamo, tako reći. Mislim da sam ovdje pobedio. Ono, nemamo spasa. Ok, i ono, za kraj, kao u svakom challenge-u, jedan friendly battle sa mojim prijateljem Pita sa sirom. Ono za kraj. Za Luka. Ja nemam tuku, brate. Ok, ne znam da mi je Q. Za lupa. Tako da, ajmo sada še jedan friendly. Zapravo, nećemo friendly, ići ćemo još jedan building, ono čisto onako. Mislim da će ovdje ići Infernal Tower. To će ići baš super. Zadnji sekundu da me spasi. Uff.
Šta mi radi čovjek? Ajme jedna Teslica. Bravo. Taman na vreme, kao što sam i mislio. Idem. Uzeli kladno mir. Ok, Akiša prvi. Mislim da si noob i da nikad nećeš biti prvi. Bez uvrede, ali ono, zašto si uzeo Mirror i Freeze i Goblin Bear? Up ti uzeo neki troll deck, tako da. Ovo me nervira, ali ajde, nije da me nervira, nego što mora se naučiti kako se igra. Jednom ono, barbarijanci su tu. I ja. Dođi na pobanac. Pol sunce da mi njegov. Da pobedi zašto je za Freeze i više spelova nego što je dozvoljeno. Tako da nema veze. I onako ne mogu samo ja da ga derem. Ok, good game. Oh, dobro. Tresti sam. Ok. Idem Akišu prvi koju. A moj drugi istok. Šta? Nema mi druga iz odeljenja. Ne. Gdje je taj Akiša prvi? Evo. Dobro. Aj neko ono gotov klip, tako da gotov klip. Eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, a do sljedećeg klipa sa Jurfim, vidimo se ono.